dragi moji, dobrodošli u još jednu promenadu. Današnja emisija biće vezana za samo Valjevo po običaju. Međutim, vi svi znate da imamo razne manifestacije koje su i takako prepoznatljive. Prepoznaju ih oni koji nisu iz Valjeva, a kamoli mi Valjevci. Međutim, čini mi se, bar tako vi kažete, a mogu se i pridružiti, da pored svega toga što imamo, opet nekako manjka nekih drugačijih manifestacija. Vi znate da zapravo tečanske večeri su u gro planu uvek. Imamo jazz festival, imamo festival Duvan čvaraka, imamo, da se prisetim, ali hajde, recimo, Beatlevaniju koja jeste mlada, ali opet s druge strane je nekako i zaživela u našem gradu. Pa ako poredimo i Divčibare, D-Fest, pa imamo MMF itd. itd. Zaista ima mnogo manifestacija. Međutim, ti neki delovi našeg grada koji su možda i najlepši, tu nekako fali nekih događaja, pa makar bio jednodnevni ili dvodnevni, ali u svakom slučaju treba da imamo ideju. Čovjek koji je osmislio i realizovao festival Duvan čvaraka, Slavan Batočanin, danas je sa nama i on će da nam ispriča zapravo da li postoji mogućnost ili da li imamo dovoljan potencijal da napravimo i nešto novo. Da li je Tešnjar onako, što bi se reklo, zvrji u prazno ili ima tu ipak nečega da se napravi, šta je sa Gracem i da li postoji još neki lokalitet koji bi možda bio onako pogodan da se tu nešto organizuje. U svakom slučaju, čućete u narednim minutima. Javno komunalno preduzeće Vodovod je u 2018. godini ostvarilo dobit od 19 miliona dinara, izjavio direktor preduzeća Đorđe Milanović. Prošla godina za Vodovod bila je jedna od uspešnijih, kaže direktor i ističe. Teško ćemo ove godine uspeti da ponovimo ostvarene rezultate u svim segmentima poslovanja, ali od ambicioznih planova ne odustajemo. U okviru realizacije projekta City Walk u obdaništu Vidra predškolske ustanove Milica Nožica odigrana je dečija predstava pozorišta za decu Poletarac iz Beograda. Predškolci su dobili priliku da na zabavan način kroz predstavu koja je prilagođena njihovom uzrastu nauče pravila ponašanja u saobraćaju i koliko je i zašto bitno poštovati ih. Grad Valjevo je uključen u realizaciju projekta City Walk gradovi za pešake koji se realizuje u okviru interregionalnog dunavskog transnacionalnog programa podržanog od Evropskog fonda za regionalni razvoj i instrumenta predpristupne pomoći. Ukupna vrednost celokupnog projekta je 2,38 miliona evra, od čega vrednost projekta koja se odnosi na grad Valjevo je 135.400 evra. Revijalna trka humanitarnog karaktera u vožnji paralelnog slaloma održat će se u petak 22. februara na ski stazi Crni vrh na Divčibarama. Start trke predviđen je za 11 časova. Ovo je prva trka koja će se održati na stazi Crni vrh u organizaciji Divčibare ski resorta i Skijaškog saveza Srbije. A sredstva prikupljena od startnine biće uplaćena u udruženju Rodi se na lepom mestu za obnovu i modernizaciju odeljenja ginekologije i porodilišta opšte bolnice u Valjevu. Učesnici trke paralelno će voziti slalom u dužini od 300 metara, a oni koji ostvare bolje vreme prolaze dalje. Najbržim takmičarima u muškoj i ženskoj konkurenciji sleduju diplome, medalje za prva tri mesta i pehar za osvojeno prvo mesto na trci. Pravo učešće na trci imaju svi koji se prijave i uplate startninu u iznosu od 3.000 do 10.000 dinara. U sredu 6. februara sa početkom u 20 časova u hali sportova 15. septembar održat će se četvrtfinalna rukometna utakmica ŽRK Metalac 2015 i rukometni klub Zaječar 1949. Evo, dragi, vraćamo se ponovo u studio. Čovjek sa kojim zaista možemo o mnogo čemu da razgovaramo, posebno kada je naš grad u pitanju. Nekad prolazimo ulicom i ne vidimo mi, građani, ne vidimo neki potencijal nečega u našem gradu. Navikli smo se na nekakve manifestacije koje tačno imaju svoju određenu lokaciju. Međutim, postoji mnogo toga što je naš grad, što naš grad i okolina sakriva, pa možda nekome i probudimo maštu i možda se nečega doseti da bi napravio nešto slično ili na kraju krajeva možda ne slično, ali drugačije u odnosu na ove postojeće manifestacije koje su već na mapi Srbije i tekako obeležene već dugi niz godina. Sa nama danas Slavan Batočanin i sa njim ćemo razgovarati o valjevskim potencijalima. Dobar dan, dobro mi došli. Hvala. Duvan čvarci, tešanske večeri, jazz festival, tri manifestacije kojih se svaki čovjek kada kaže Valjevo seti momentalno. Međutim, ima toliko toga
još uvek neotkrivenog i možemo slobodno reći da zaista evo sada recimo imamo i Tešnjar, moglo bi se nešto u Tešnjaru napraviti da to bude onako baš vezano za istoriju, za zapravo vreme od kad datira Tešnjar i ostalo. Eto, prosto tako. Da krenemo priču od onoga šta je ono što ne vidimo, a što nam ispred nosa i gde ima potencijala. Mi prvo treba postavimo ljude prave na pravo mesto. Znači, turizam ne može voditi politikolog. Jer mi u Valju imamo doktore turizma, a oni predaju po selima. Znači, mi moramo prvo prave ljude na pravo mesto. Ljude koji će osmisliti to i prepoznati šta imamo. Možda bi banalizovao stvari kad bi sam rekao da su ljudi otišli u pustinju Las Vegas i napravili Las Vegas. Možemo banalizovati pa ćemo reći da Abu Dubai, Katar, na samom pesku su napravili čudo. Ne idem tako daleko da mi možemo napraviti tako nešto, ali osvrt na sam grad, na sam region moramo svi da ulažemo, jer kao što vidimo ništa ne radi. Sve što postoji je klimavo na neki način, što kad ne može se pokrenuti, onaj zamajac koji smo imali pre 50 godina, kad je radio i Kruši, kad je Elint, kad je grad Jablanice, 26 giganata sada ne postoji. Mene čudi uopšte kako Valjevo i funkcioniše s ovim malo što imamo. Da kažemo na neki način dobro, ali je to daleko od onoga što je bilo i šta smo imali. U ono vreme, da pričamo, sve je bilo dosta organizovanije i postala ta društvena, da kažemo, odgovornost, ili to danas, kako zovu društvena odgovornost, pre je bila partijska odgovornost, kad se neka manifestacija pokrene poput Belog Narcisa na Divčibara, tu se svi firme uključe. Sve firme daju pare, daju resurse koje imaju, da li kamion, da li autobus, da li ovo, ono, ali apsolutno sve firme, ne jedna, nego sve. Mi tu društvenu odgovornost nemamo. Ja je osjećam na tome, ja sam 5 godina pravio bitlomaniju u Valjevu i najverovatnije neću, da nekad 90% više neću praviti, zato što to moljakanje i da tražim od ljudi koji imaju neki 100 evra i da mi odbijaju, da mi svašta govore, kao što mi jedan rekao, kaže, gadi mi se kad te vidim, lupam, što tražim pare, ne tražim za svoj džep, nego tražim za grad da napravimo nešto. Mi nemamo tu društvenu odgovornost. Čujem da će biti nešto u zakonu sprovedeno, da će morati neki odnosi da budu tu, ali to je, mislim da je daleko. Ako počnemo pričati sad o ovom prepoznavanju i onoj banalizaciji koju sam počeo da pričam u odnosu na sve druge gradove, Valjevo je Bogom dano, da tako kažem, ima 5 reka, ima brda, doline, planine, ima čudo. Da, dakle, mi ne treba ništa veštački u tom smislu da pravimo. Mi samo to samo treba da ulepšamo. Kad kažem ulepšamo, dostupnost. Shvatate? Kaže, uništava se selo. Po meni ne treba da postoji selo. Zašto? Napravite mi put do Medvenka gde ću stići za 9 minuta. Ja ću živim u gradu kao u Nemačkoj što sam živio i za 9 minuta ja sam Medvenko. Da li je moj vinograd tamo ili nešto drugo, ali ja sam za 9 minuta tamo. Znači, dajte da napravimo puteve, da to bude dostupno. Ljudi mogu živjeti u malim mestima. Ja sam bio u Nemačkoj gde su između gradova postoji kilometar, kilometar i po ili 500 metara. Ali obeleženo to mesto ima svoju ime i grupaciju same tih zgrada, kuća i odvaja se sa jednom livadom da bi se dao značaj da je to taj grad. A neko od nas razvučeno da do Beograda pa niko ne zna gde je. Kad kaže selo Miličnica, ne znam, kaže 10 km, 20 km, kako može biti 20 km selo? Znači, moramo raditi na tome, na toj dostupnosti. Drugo, moraju ljudi da se odrede šta hoćemo i po čemu ćemo biti prepoznati. Da li ćemo biti kao Alzas ili Šampanja u Francuskoj, pa kažemo samo vinograde. Gajimo ili odaberemo vinograd, šljiva i malina. I drugo, ništa ne treba. Znači, mi ovako uvozimo pomaranđe, banane, ne možemo ih gajiti ovdje. Ali naš seljak hoće da ima sve. I kokošku, i svinju, i jagnje, i kravu, i bika, i ovo, ono. I onda se tu rasturi to, nema tog ukrupnjavanja, da kažem, poseda, kao u Holandiji, gde se sve parcele ukrupne na taj način što se uzela mera, 5-6 pluga, koliko vuče traktor, i onda koliko je čovjek imao zemlje, oni idu do jednog kraja kad se vrate na tom delu koji je obeležen i kaže, ovo je tvoja parcela. Ima 2 pluga koja krenu od jednog mesta do drugog, od jedne tačke do druge. Mi toga nemamo. Kod nas je sve to razlučene, njive su, međe su sa nekim bagremovima, sa nekim čudima i sa avionaka gledate neko šarenilo, više divljino. Nema uređenosti, to je, rekao bi, kao što je u Holandiji. Drugo, resursi koje mi imamo. Ne možete vi izaći ispred Tešnjara i kazati mi imamo Tešnjar, to je bogatstvo jedno. Ja sam išao kroz Tešnjar, 70 lokala ne radi.
Ljudi moji, o čemu mi pričamo? Kako je lepoti? Preko 50 lokala, samo što se nije srušilo. Drugo, oni drugi lokali toliko ima element neke savremene arhitekture da su dodavani i kvake i brave i vrata koje su, ne, da kažemo iz Turske, mada Teršija nije turska čaršija, nego je srpska čaršija. Nema ni jedna kuća iz toga vremena turskoga. Tako da više izgleda smešno nego što jeste. Drugo, nema elemente te čaršije koje bi trebala da ima i koje imaju, kao što je čaršija, na primjer, baš čaršija u Čaševi, u Sarajevu ili čaršija u Mostaru. Znači, mi moramo se truditi kao grad da sve te građevine obnovimo, bar fasade, amfaso napred koje su, da pokušamo da sve lokale koji postoje, da ih grad sam renovira, opremi i da ponudi besplatno na godinu dana svakome privredniku adekvatno koji bi bio u Tešnjaru, koji bi mogao da izloži u Tešnjaru. Znači, grad bi platio i lokal i struju, vodu, šta treba godinu dana, posle godinu dana ili ostajete u tom lokalu ili ćete izaći pa ćemo dati nekome drugom. Ali Tešnjar jedino na taj način može živjeti ako radi svih ovih zatvorenih 70 lokala. A Tešnjar filmski grad? Tešnjar filmski grad, to je najveća glupost po mene. Znate zašto? Mi ga ne diramo zbog filma. U film prođe i ništa. Evo, kažete im sve o kojim filmu je bio i šta je to sad značaj za Valjevo. Gde je to istaknuto da je Valjevo, gde je istaknuto što ovako mi kažemo. A mi dajemo čak i pare da bi oni snimili u gradu. To su moje razmišljanje, znači ne mora da ide daleko od toga. Ali ako hoće prave jedno i napravi kao što je pravljena zadruga, može to sve ostiro pa se napraviti gdje god hoće. Nego oni dođu džabe da snime, još dobiju pare. Mislim, opet kažem, to su moje razmišljanje, ne bi dao ni dinara. Ne bih dao da snimaju Tešnjar. Mi pravimo Tešnjar za nas. Pravimo atrakciju našu u kome će dovlačiti cijel svet kad dođe u grada, kad dođete u staru čašiju i onda tu vas čeka 150 lokala izloženi sa robom to, to i tom, sa kafićima ili lokalima tim i tim i sa kuhinjama koje pripadaju tome vremenu ili da kažem etno nekoj kulturi. Tako da bi grad uz 2-3 orkestra koja bi svirala ja na početku, drugi na sredini, treći na izlasku iz Tešnjara, oživao na neki način duh toga da bi ljudi se prepoznali da to bude kao pre što je bio Korzo. Ako znamo da u 8 sati počinje taj program i da će biti to i to, da će biti još koja tezga pored ovoga, Tešnjar može da oživi, stvarno bude atrakcija. To je jedna od atrakcija. Ako hoćemo pričamo o Gracu, Gradac je reka koja je od polovine zagađena. To morate shvatiti. Ona od Degurićke brane gore može se zvati da je čista, ali nije. To se vidi po kamenu koji dobija neke obrise, žute boje i nekih algi koji se skupljaju. Ali imate informaciju da je? Imam informaciju. Prvo, vi imate ribnjak koji je u Degurićinu, koji vodu bez prečišćača izbacuje u grada. To sam se ja lično uverio. Išao sam, znači, do brane i upao sam u mulj. Ja sam mislio da je živo blato. To je neverovatno. Znači, od Degurićke brane do Valjeva su alge neverovatne i crvi koje sam ja vatio i donosio ljudima na šac. To su končani beli crvi koji živi isključivo samo u zagađenim vodama. Taj crv napada ribu. Znači, zakači se ribu i probuši je i isisa iz nje, da ne kažemo sve. Mi to imamo i tu se kupam. Tu se kupaju deca i mala, da kažem velika, i mi odrasli, a ne znamo izvor zaraze odakle ide. Sad neću pričamo o kafićima. Znači, trebalo bi grada ceo pretresti. I drugo, te razlike u visinske koje postoje u samom slivu reke Gradac mogu biti atraktivne da bi mogla se napraviti vodopadi kao na Plitvicama. Neko bi rekao da je to smešno, ali uzmite Krivu Vrbu, znate da je Kriva Vrba, one sve stene koje su tu. Ako bi se kaptirala voda, na primjer, i išla starom prugom, stara pruga, to je francuska pruga koja je Francuska pravila i pravila tunele kroz Gradac, da se stave neke plastične ogromne cevi i preko noći bi se, na primjer, kaptirala voda iz pećine, Deguričke, a sprovodilo bazene i onda bi se kod Vrbe, Krive Vrbe preko svih ona stena spustala voda i koja bi padala u jaz koji već tu postoji. Znači, ništa se ne bi gubilo, ništa ne bi koštalo, samo neko usmerenje vode bi bilo tu. Drugo, imate par mesta gde bi mogli da se naprave neki vidikovci prelepi. Treće, tih visećih mostića da se napravi. I drugo, da se uredi biciklistička staza. Alo, ljudi, ja sam prošao da kažem svet. Gde god postoji lepota, ljudi su napravili stazu da može se dođe do nje. Jedno mi divlje to sve, ne znam ko to spreča da to bude divlje i da deca koja idu se plaše da li će naići na poskoka. Znači, napravim da to bude lepota jedna kojom će se dičiti kao što se dičimo Tešnjarom. Znači, dičimo se sa Gracom.
treća destinacija koja bi pričamo u samom okviru grada, da ne pričamo o tim crkvenim resursima koje imamo, gde crkva raspolaže s tim, ona uzima pare, mi ništa kao grad nemamo, da kažemo, od toga. To je najlepše selo, da kažemo, u Srbiji ili možda i šire, to je Petnica. Petnica sa svojim resursima koje ima, koji, da kažem, nisu iskorišćeni. Iskorišćen je bazen, iskorišćen jezero na neki način. Ali od jezera napraviti jednu atrakciju sa nekim sojenicama, dati besplatno ljudima, da kažemo, na neki način može... A stvarno nema ništa besplatno? Ne, ne, vi mu date besplatno zemlju, on to napravi, vi mu posle uzimate porezu i sve živo. Shvatate? Znači, ono što će on koristiti, a sad ništa ne uzimate. Znači, uslugu zemlja stoji, te stoji. Shvatate? Znači, da ne pričamo sad onaj ceo prostor od pećine vano, da se može iskoristiti one livade na kojima je zabranjeno do samih bazena, tu može biti i hipodrom. Čuo sam i da postoji, da, da, do pećina postoji neka ideja da bude hipodrom. Ako se napravi hipodrom, mi ćemo dobiti jedan prelep prostor gde ćemo moći da organizujemo velike koncerte, poput Exita. Samo nek se pokrene da se napravi hipodrom, znači i taj ceo prostor će biti odličan za koncert. A opet van grada, neće biti problema. Ne, šta van grada, pa kažu, kad idete na zapad, parkinzi su udalji po 2-3 km od mjesta doga i ljudi idu peške. Kod nas kad treba 100 metara, i što reći ti malo pred za prodavnice, nama je sve teško ovdje. Ljudi, pešači, shvataju da ta kola treba da ostaje tu. U Petnici bi se mogu napraviti veliki parking, sve živo. Ali ako pokrenemo ideju da bude hipno, to će biti čudo. Ima jednu dobru ideju koju, što kaže, pokušavam da napravim, a to bi bila atrakcija neverovatna za grad Valjevo, malo bi koštala, a opet svako bi imao učešće o tome, da se napravi 22 vodenice male. Kad kaže male, znači, hoćete da imate jednu vodenicu vašu da bude, znači daću vam kamen od 50 cm prečnika koga će pokretati voda, gde ćete vi doći sa 2-3 kila žita i sad svojim društvom pijete kafu, melje vam se žito tu. Znači 22 male vodenice koje je bilo od Berkove brane do brane ove Ilovačića koja postoji već. Ja imam neki projekat, imam neki plan, čekam da ga pokrenem na neki način, ali bi to toliko bilo atraktivno uopšte za sve oni koji dolaze da vide lepote, kad na jednom mjestu vide 22 male vodenice. Ja mislim da ima nešto slično u Bosni, malo je rastureno, ali i po onome što Taoška vrela bi bila lepa, ali tamo je upropraćeno, već je neko napravio veliku vodenicu, jednu samu. A tamo je mogla bude ti 22 te vodenice male, pa bi to bilo atraktivno. Ali ljudi sa raznim čudima dolaze, zato ja kažem i u one resurse koje imam u pameti moram uključiti i dozvati ljude koji se razumeju, to koji su školovani za to, nemoj da izmišljamo mi sami neke stvari. Mi moramo inicirati pa pokazati šta može se napraviti od ovoga ili onoga. Ne bi širio dalje šta može, još imamo potencijala nenormalni. Ja sam sa penzionerima se dogovorio, ove godine ćemo praviti jednu kao radne one akcije što su bile pre, da se pokrene da od Platana do Stevana Filipovića na pešačka staza se ured, da se očisti, da to bude atrakcija. Misli da bi bila atrakcija, kogod dođe na spomenik, da se spusti s njom, popije piće na Platanu ili od Platana da krene do Stevana Filipovića. I postoji jedan drugi put koji ide vamo do Bajra, znači ne morate na sam spomenik, ne možete da prodaje. To su neki resursi mali koji mi posljedno sad da ne idem šire šta bi bilo... Koji bi zaista doprinili u samom centralnom razvoju. Meni se desilo neki dan, je došao čovjek sa Divčibarom koji radi tamo na ski stazi, nije bitno ko je šta je. Ja sam rekao, slušaj, ja imam neku ideju, godina pokušavam provlačim, to je festival Beloga Marsa, sira kajmaka na Divčibarima se napravi, prosto, zove se 34 svojih dobavljača sa sirom izlože na tezgama, prodaju i neko bi se pojavio sa prštom, neko svojim svojim, doveli bi neku zvezdicu da tu peva i eto atrakcije. Svatite, znači malo da se pokrene i posle bi se to razvije. Ali njemu kaže, ima jednu, da kažem, evo ovako, besplatnu gratis ideju da ti kažem, koji je rekao, slušaj, uzmete traktorsku gumu unutrašnju, koja koriste psuljaci na vodu pa se kupaju sa njom, preko nje razapnete šatorsko krilo, na nju stavite prepariranu lisicu, na drugu gumu stavite preparirano svinju, na treću grupu preparirnog zeca. I pustate niz padinku da se skijati. I da ljudi trče kao onaj rolling cheese koji postoji u Engleskoj, trka za sirom, je li tako? Mi bismo dobili atrakciju da bi ljudi ni sneg, znači bez povrede, bez ičega se klizali, pokušali da stignu tu lisicu ili tu svinju. Sad bismo pravili što, da li da žene jure svinju ili muškarci lisicu, ali bi i dečju jednu tu predstavu napravili da bi jurili za zecom. E, shvatite, ja sam mu rekao pre možda
mesec dana još se nije ni pojavio, niti rekao da li ga interesuje. Još sam ja teo da obezbedim sve to organizacije, kako ide da im nađem, nisu se javili, ali to može biti atraktivno. Bezazlena, eto, sad neko ne, bezazlena ideja, evo, ovako kad pričamo, to izgleda sve smešno. Smešan je bio i Duvan Čvara, kad sam ja rekao da će napraviti festival toga, pa dokle je došlo. Znači, vi krenete u realizaciju te ideje, ona se razrađuje, vi ćete, to može biti čudo. Jer ta padina i ta staza gore koja postoji je neverovatna i fantastična za svašta da se uradi. Ja sam išao koliko puta i gledao i žao me što nema ljudi koji bi to pokrenuli na taj način. Hvala još jednom na gostovanju. Sa vama zaista imamo mnogo čemu da se priča. Mi ćemo se svakako sastajati tokom čitave godine da pričamo malo, malo i da kritikujemo, na kraju krajeva da dajemo kao i sada ideju šta bi se to moglo desiti u Valju. Dragi moji, dakle, čuli ste, oni koji su na svojim pozicijama, a mogu nešto da urade sa tih istih svojih pozicija, možda treba da saslušaju ovo i da se neka od ovih ideja prosto da joj se da vetar u leđa i da Valjevo, kao što i na kraju krajeva jeste, a nismo subjektivni, nismo uvijek objektivni, a zaista može biti i centar zapadne Srbije kada su ove stvari u pitanju, to je da se kod nas uvijek nešto dešava. Idemo na pauzu, a onda se vidimo ponovo. Evo, poštovani gledalci, ponovo smo u promenadi i ponovo ćemo se baviti sportom. Danas je na redu boks. Zašto boks? Pa evo, već ovdje imate prilike iza mene da vidite da je u Valju jedan meč srpskog ligaškog takmičenja koje je pokrenut ove godine. Vi dobro znate da Metalac dobro gazi, da za sada ima impozantne rezultate i da je objektivno i glavni favorit za osvajanje te titule šampiona Srbije. To će biti valjda prva titula šampiona Srbije, s obzirom da, ja mislim, od one bivše Jugoslavije je bilo pokušaja da se naprave neka bokserska ekipna takmičenja i do sada je to bilo uglavnom neuspešno. Vidjet ćemo koliko će i kako će se sve ovo održati. Kao što ste vidjeli, prošle godine je bio pokušaj sa nekom Balkanskom ligom, odnosno XU ligom, međutim i to nije uspelo, pa jednostavno, kada je boks u pitanju, mnogo toga je individualno, mnogo toga je nepredvidivo, veliki je to biznis u svetu, ali već sada ima i mnogo koje čega što liči na boks, a nije boks. Uostalom, mnogi od vas verovatno prate i ove kanale koje se bave upravo tim drugim vrstama veština koje nisu samo boks. Moj prvi gost je Miloš Cvetničanin, ja sam dobro pogodio. Jeste. Evo, odlično. Dolaziš nam iz Petrova Radina, boksovaćeš za Metalac, ali po nečem si drugom prepoznatljiva, to je po kickboksu. Do sada si bio kickbokser. Da. Kako ćeš se snaći sad u ringu? Pre svega, dobar dan vama i vašim gledalcima. Što se tiče kickboksa, nastavljajući naravno se bavim kickboksom, hteo sam da se oprobam u boksu i da budem član kluba Metalac. Tako da ću sutra vidjeti kako i šta, tu sam da se prilagodim. Gledao sam protivnika otprilike kakav je, tako da naravno neće biti lako jer je to nešto novo za mene. Tako da u suštini vidjet ćemo kako i šta me očekuje sutra. Jesi pokušavao, jesi krenuo kao bokser ili si odmah krenuo kao kickbokser? Ja sam odmah krenuo kao kickbokser i to sam relativno kasno krenuo. 21 godina sam krenuo, u stvari ja se bavim borilačkim sportom. Otprilike pre nekih 5 godina. I kad sam vidio da mi ide dobro, kad sam ostvario neke rezultate, onda sam nastavio malo... Ajmo malo da popričamo o tim rezultatima. Pa prvo sam krenuo na nivou državnih takmičenja, gdje sam naravno u početku gdje sam gubio, padao, ustajao, ovo ono. I kada sam krenuo da pobeđujem, osvojio sam nekoliko državnih prvenstava. Tu u kickboksu imaju B i A klase. Kada se odradi 15-ak mečeva u B klasi, prelazi se u A klasu gdje su ozbiljni takmičeni i gdje može se izbori mjesto za reprezentaciju i za dalje takmičenja. Gdje sam to i odradio. I prvi neki malo jači takmičenje su bila Balkanska prvenstva gdje sam osvajao. I onda sam otišao na svjetsko prvenstvo, veoma brzo, za veoma kratko vrijeme, gdje sam onako otišao sa nekim ne toliko velikim znanjem. I išao sam na sve ili ništa. I krenuo sam polako od osmine finala. Imao sam ono zanimljive nacije kao protivnike. Portugalac, Belorus, Azerbejdžanac i Rus. I svu četvoricu sam pobedio. Bilo je knockdowna, knockouta i tako se sokete zlato na svjetskom prvenstvu. I sada kao svjetski prvak ipak vraćate se u bok. Zašto? Odmah svi pitaju zašto. Pa, htio sam da se opravo... Samo nema para ili malo više ima u boksu treba? Pa, koliko sam meni čini, ima malo više u boksu, jer boks je popularniji i možda je čak i zanimljiviji od kickboksa. Mada ja više volim kickboks, jer meni su noge najveće oružje u kickboksu.
ali rekao, ajde malo da se opravim u boksu, da vidim kako to, možda da se namestim, da vidim drugačiji stav, drugačije težište, tako da ćemo vidjeti. Sviđa mi se boks ovako, volim da gledam boks. Od uvijek tako da vidjet ćemo sad, malo i da probam, što da ne. Ja sam pred sam početak emisije u šali pitao, ali to je veoma ozbiljno, navika je verovatno da koristiš noge. Kako će to sad izgledati u jednom pogodnom trenutku kad ugledaš situaciju da plasiraš udarac nogom, morat ćeš da odustaneš i morat ćeš da razmišljaš o nečem drugom. Druga stvar, čini se da je u kickboksu gard potpuno drugačiji. Da mora malo drugačije da se štiti. Da, zato što je malo i malo je veća distanca u kickboksu u svakom slučaju i moraju da se brane udarci koji mogu se dobiju po nogama. Podizanjem potkolenice da se blokiraju, da se ne dobije udarac u butinu. Tako da je automatski malo i drugačije i duže, veća distanca garda. Dok je u boksu malo bliže i sve se dešava tu blizu neko i čini mi se da je malo veći pritisak u boksu jer je borba na kraćoj distanci nego u kickboksu. Jedno pitanje, kategorije, ja vas nisam pitao pre početka emisije. Ti mi deluješ ovako, kao poluteškar. Pa ja sam, u boksu nema te kategorije, ja sam u kickboksu do 86 kg. To je teško. Da, da. A u boksu ovdje sam do 91. Mislim, ja uglavnom imam tako oko 90 kila, ovako u slobodno vrijeme. Tako da 91 kategorija mi je, ono, odgovara mi. Ne moram puno skidan kila, u slučaju da pređem. Tako nije da to... problem? Nije. Dosta se snažno udara, jako se udara u tim kategorijama. Kako je trpeti takve udarce? Pa, znate kako, nekako navika, umeđu se ti udarci toliko i ne osete, nema vremena da se razmišlja o bolu i o nekom potresu, tako da, u stvari, fokus je na tome da se ostane što više fokusiran. Tako da, po meni, tako da ja pokušavam da što manje reagujem na neki udarac koji primim i da se što više vratim u igru, tako da to je to. Dosta interesantno, vi ste rekli, fokus je na borbu, koncentracija je dobra, međutim, posle primljenog jednog, dva udarca, nije baš tako jednostavno. Da, promeni se malo priča. Najveće borce smo gledali koji su se jednostavno ponašali potpuno drugačije posle primjera. Kad su osjetili malo tvrđe, da. Su osjetili težak udarac. Naravno, sve menja. Možda kod nekih boraca se to i promeni na bolje kada prime udarac. Možda se probude, razbude se u toku borbe ako su uspavani, pa zbog toga prime neki udarac. Ali vidjet ćemo šta će mi sutra. Koliko protivnik možda vas svako malo iznervira kada se ponaša? Znaju tamo u ringu s druge strane da budu i veoma nekorektni borci, to mi uglavnom kao publika često ne primetimo, ali da. Ima tu i reči, ima tu i ponekad i uvreda, ima i koje čega. Znate kako, u početku sam bio malo kao pušten slanca, u prvih nekoliko meča sam shvatio da to nije poenta i da to nije sportski. Sad već kao iskusniji neki borac u kickboksu sam shvatio I da kada neko radi tako nešto, meni to u stvari smiješno, nije mi nešto sada da neko možda mi isprovocira na neki način ili da mi iznervira, tako da to mi neko jednostavno ono, manje više smiješno. Sutrašnji protivnik, rekao si da si već pogledao, da si se informisao o njemu, hoće li biti problema sa njim? Pa ne znam, nikad se ne znam. Vidio sam kakav je protivnik, niži od mene, jak izuzetno, udara jako, tako da vidjet ćemo. Bokser je u svakom slučaju, kao i svaki bokser, svako može da udari jako. Pa evo sad smo imali skoro priliku da vidimo ove koji su bili u oktagonu i boksera. Bokser je lako dobio borbu ako se boksuje po bokserskim pravilima. Da, naravno, da. Pa zato vas pitam, ima li tu nekog otklona. U svakom slučaju imate jednu dobru priliku da vidite kako je preći sa jednog u drugi borilački sport. Da. Ima još nešto što mene neobično interesuje, kuda misliš dalje? Ako bude krenulo dobro u boksu, da ostaješ u boksu ili da se vratiš staroj ljubavi? Pa vidjet ću, znate, ja sam u kickboksu sam svetski prvak i to jednostavno moram da ispratim neko i stvarno volim kickboks, baš mi odgovara ta vrsta borbe, baš je te stand up, fight, ruke, noge, više nego MMA i boks. I ako stvarno volim da gledam boks, uživam u boksu da gledam neke velike zvezde i velike profesionalce, ali mislim da ću nastaviti s kickboksom, to jest ne mislim, nego definitivno. Sad vidjet ću kako bude funkcionisalo kod nas to boks i kickboks, da se radi jedno i drugo, tako da vidjet ćemo. Nikad se ne zna. Hvala ti, vidimo se nema sutra i da izađe živ i zdrav iz ringa, ja uvijek to kažem, za to za borce je vrlo teško. Jeste da. To plemenita veština, ali... Da. To je veoma, veoma nezgodan sport. Da. Hvala vam puno. Evo, poštovani gledalci, imamo još jednog gosta. To je također još jedan bokser metalca. Pa jedna mala pauza, pa odmah se vraćamo u studiju.
Kao što sam najavio, još jedan novi član Valjevskog metalca, koji ćete imati prilike sutra uveče da gledate na ringu u Valjevu, u delu protiv Niša. Dolazi nam iz Novog Sada, prvi nam dolazi iz Petrovaradina, drugi iz Novog Sada. Inače je reprezentativa Srbije, Milosav Savić. Dobrodošao. Hvala, dobro vas našao. Nisi stigao ni Valjevu da upoznaš, već smo te namestili ovde na televiziju i očekujem da kažeš da ćeš da pobediš, naravno. A, ne znam, to se nikad ne znam, to je jedan udarac rešava sve. Pa, boga mi, tu kategorija, a ja sad pretpostavljam, ja nisam pitao, ali tu si negde iznad srednje, koliko ja vidim. 81 sad, da. 81. Inače sam 75, sad sam 81. Dobro se udara. Pa, ume da bude, jako. Kad je bilo najteže? Kad je bilo najteže? Pa, iskreno, u profesionalnoj karijeri mi je bilo najteže jer tu ima više rundi i jači su ovi protivnici sve bili. E, to je jedna neobična priča. Vi ste se praktično na jedan određeni način, kako mi to kažemo, reamaterizovali, došli u jedan vid, da tako kažem, bokserskog dela pozornice koji je, ajde da tako kažemo, amaterski, novi u Srbiji. No. Do sada si isključivo bio profi borac i samo imaš dva meča zabeležena za Vojvodinu u ovoj sezoni. Da, bio sam, profesionalno sam se bavio i onda su me zvali ovi iz Vojvodine da radim ovoj ligu za njih. Ja rekao, ajde što da ne, tamo uzim koji dinar sa strane. I uradio ta dva meča za njih, radio protiv dva, izgleda, dobra borca, isto su bili reprezentativci. Pobedio ih prekidom i to su videli. Svi izvali su me da idem u reprezentaciju, tako da sam ja jednom došao do reprezentacije, ne znam nikako. I evo mi se ovde zavaljao u boksu. Već ste rekli da je razlika između profesionalnog boksa i amaterskog boksa velika. Ja pretpostavljam da u tim početnim delovima tog profesionalnog ringa ipak niste imali mečeve od 9, od 10 ili 12 rundi, tako 6, verovatno da se na 6 završava ili 4. Pa počinje se sa 6 rundi i onda idemo dalje na 8 i teško je, drugačije. Ovde u 3 runde, mislim i ove, u 3 runde ovde daješ sve od sebe, ovde moraš da tempiraš snagu i sve to. E sad, mi znamo u profesionalnom boksu, a ja znam, uglavnom ove vrhunske, da tako kažem, asocijacije VBC, VBA, IBF, VBO i tako dalje. Međutim, tu postoje još more onih koji na jedan određeni način skupljaju tu plejadu talentovanih momaka iz čitavog sveta i uvrštuju svoje asocijacije, onda guraju prema ovim velikim gde je koncentracija novca očigledno veća. Kaka je situacija u kojoj si ti bio kategoriji, odnosno asocijaciji, koja je to? Asocijaciji, sad sam u VBC, počeo sam VBO, ali opet tu se može. To je neka evropska verzija, mekša verzija. Lako se to promeni, ja iskreno ne znam kako ide ta procedura, uglavnom sad sam VBC i poluteška sam kategorija, to je kao ne, super srednje, izvinite, to je 78-79 kila, to oni nameste tako nekad kad dođe, to nije zvanična kilaža, kako da kažem. I pa eto, to je to. Kako su tekle borbe? Borbe? Na početku sam pobeđivao ove, početne borbe su bile dobre i onda sam došao do ove malo jače klase. Sad sam nedavno radio sa jednim protivnikom, on je u prvih 100, on je 56 u svetu. VBC. Izgubio sam, ali nisam ni trenirao, nisam ništa radio. Evo, ja sam upravo to hteo da pitam. Bez treninga ući u profesionalne ringe, boga mi, poprilično rizično. To već vuče novac. Tako da ponudi se malo veći novac i onda i imaš malo vremena da se spremiš, da skineš kilažu i sve to. I sad hoćeš prihvatiti, nećeš. Do tebe. Tu su i menadžeri, tu oni puno toga odlučuju. Da. Kako se ti snalaziš, kako plivaš u čitavoj priči, ko plaća tu trenere, trenerski kadar i sve? Imam svog trenera tu, u tom mjestu gde živim. Menadžera nemam, imam samo te ljude koji mi traže meče i onda oni uzmu neki procenat od mene. Tako da sad nemam menadžera, ali bilo bi bolje da imam, jer onda ne bi došao u tu situaciju kada odem kod nekog. Da, jedini način da pobedim je da nokautiram protivnika. Ako bate na poene, onda se među... Ja sam upravo to htio da kažemo, u boksu sudije mogu čuda da prave. Sve što mi vidimo, sudije kažu, nije baš tako. Sudije su sve u boksu, da. Sudije odrađuju tok meča i... Onaj najprljaviji deo posla izgleda. Najprljaviji deo posla, bukvalno.
bilo nepravde, jel ste? Kako nije? Ako ne nokautirate protivnika, gotovo. Da, bilo da ga tučem 6-12 rundi, ako napadne, ako je njihov, onda sam izgubio. Tako to ide u profi boksu. Prihvataš kao činjenicu bez nekog otpora i protesta, šta ćeš? Pa ja ću otići, pokušat ću da ga nakutiram, ako ga ne nakutiram, to je to. Dobro, koliko ima poraza? Koliko ima borbi uopšte u profilingu? Ja imam 11 borbi, od toga 7 pobjeda. 7 pobjeda? Da. A dobro. Ovo je bilo najdobro da napravim. E sad, između amaterskog i profesionalnog boksa, sad logično je sad pitanje, ostaješ li u profi da. Verziji? Sad radit ću jedno oboje. I drugo, da, sad pa... može oboje. Radit ću oboje, pa kad mi nađe našto, onda idem u profi. A sad su me zvali u reprezentaciju da idem, pa ću ići na ovaj Strandjet Cup sada i na evropskom etaru isto. Iskreno, meni ovdje bio cilj samo u amaterskom da radim ovo za ligu i možda državno da uradim evropsko i to sve nisam ni razmišljao da izgleda sad imam šansu. Sad ćeš možda malo i ozbiljnije da radiš, očigledno, jer tu je već sada malo i, vode da tako kažem, veći rad. Da, vode me na pripreme i možda ću ići u Rusiju sad za koji mjesec na pripreme. Pokušat ću nekako da se izvučem, ali vidjet ću. Koliko su pripreme jednog boksera teške? Pa kao i za svakog, treba tri puta dnevno trenirati, treba ustajati rano ujutro, trčati i treba... treba odmarati, a nemate vremena, tako da... Baviš li se još čime sam boksom? Pa ne, sad je samo to, nemam ni vremena, ni za što drugo, iskreno. Imamo ovo profi, imamo ovo amaterski. Sad 6 mjeseci ću biti skoro na pripremama, tako da neću imati ni za što vremena. Evo, sledi jedan meč, znaš li protivnika? Ne. Ne znam protivnika. Ne, stvarno, ja sam jako slabo informisan što se tiče naših boksera i sve to. Ja ne znam konkurenciju, ne znam nikoga. Pa ono, ko dođe, dođe. Vidjet ćemo. Dobro, ja mogu da ti poželim dosta sreće, jer u boksu treba nekad i sreće. Zaluta jedan udarac i kraj. Pa da. Onda počne da zviždi u glavi i gotovo je... Bolje u glavu nego u telo. U glavu ne osjetiš telo. Telo moraš već da... Ili odmah da prevedemo to, u glavu ste naučili da primat udarac u telo i da ređe. Telo je nešto drugo. U glavu samo zaspiš. Dobro. E, hvala ti što si bio danas sa nama u studiju, pa vidimo se sutra, evo mi ćemo zabeležiti da vidimo kako to izgleda. Hvala što ste primili. Evo, poštovani gledalci, bio je to, kao što ste čuli, reprezentativac Srbije, taze reprezentativac, Milosav Savić, novi bokser metalca, opet da kažemo taze bokser metalca, koga ćete imati sutra prilike prvi put da vidite u ringu, a što se bokse u Valju utiče, ne treba da pričamo da on po tradiciji ima svoju publiku, da je po tradiciji svaka hala, ma gde se održavalo, uglavnom puna, da su Valjevci dobri znalci boksa, a meč počinje, kog sam ja ovdje video, u 19 sati. Prema tome, vidimo se na boksu. Evo, dragi moji, stigli smo i do rubrike Ako niste znali, a sad ćete da saznate, saznajemo zajedno neke zanimljive podatke i činjenice iz zemlje i sveta. Pa da krenemo od prve. Kaže ovako, istraživanja kažu da je isprekidan san jednako loš kao i nespavanje uopšte. Tako da ovo smo verovatno znali, ako ništa, čuli smo negde. Tako da to je to. Kaže ovako, jedino mesto gde crne ruže postoje, odnosno prirodno rastu, jeste u blizini sela Nilfeti u Turskoj. Dakle, crne ruže postoje, a nije sekta i ne boje se. Tako to je to. Nakon toga idemo na treću koja kaže ovako, pande nemaju određeno mjesto gdje spavaju, dakle njima je potpuno svejedno, ne mogu da zaspe gdje god, dakle na grani ili negdje, bilo gdje. Tako da, jel poznajete neke ljude koji imaju ovakve navike? Ja da. Nakon toga, inteligentni ljudi zapravo razmišljaju brže i zato im je rukopis grozan. Evo, živa istina. Šalim se. I pod broj 1, ja sam, ljudi se izvrištali od smijeha kada sam ovo pročitala, ovaj podatak, jako je smiješan. I kaže ovako, nakon što muž, ja sam ladno napisala muž, ali nije muž, nego mužjak, mužjak hobotnice završi parenje sa ženkom, on izgubi sećanje. Pazite sad, ostatak života provede zbunjen i ne zna apsolutno šta mu se desilo. Jel verujete mi to? Dakle, ovo
prosječan muškarac u Srbiji svakog vikenda isto nije hobotnica, ali što se kaže, može da pogleda. U svakom slučaju, nadam se da ste uživali u ovoj rubrici, a sada idemo na svima vama ipak voljeniju mudrolije sa Twittera. Evo, dragi moji, stigli smo i do mudrolije sa Twittera, pa da vidimo šta radi Twitteraši, šta ima zanimljivo danas na tapetu i da li ćemo se smejati, da li ćemo se zapitati čemu vodi ovaj život i tome slično, kako oni nekad umeju da nas iznenade. Jerosim kaže ovako, ja ću reći Jerosim, ali vi vidite koji je to nik. Zamisli, imaš kameleona i odeš da ga nahraniš, ono fazon, evo ti, pa ako hoćeš jedi, valjda si tu. Ovo je vrh tweet. Odličan. Objasnila, kaže ovako, kako se lepo oblačim po ovom kijametu da padnem u sneg, štapom bi me prevrtali da nisam možda medved. Vrh. Odličan. Idemo dalje. Hromi kaže ovako, voditeljka, da li ste očekivali oliki uspeh vaše pesme Autotune? Zoki, jesam, očekivao sam. Dakle, ne jenjava Zoki Šumadinac. Odlično, ali ljudi 4 miliona i nešto, to je ozbiljna cifra, idemo dalje. A ne, kaže ovako, ajde kafići da se dogovore da svi imaju isti aparat za sušenje ruku u toaletima, ja ne mogu više da pritiskam nepostojeće dugmiće, zagledavam i vrtim ruke oko svakog aparata kao Ivan Gavrilović kad svira jastuk. Ja nisam videla kako Ivan Gavrilović svira jastuk, ali verujem da izgleda kao ovaj tweet. I za sam kraj, Srđan Dinčić kaže ovako, kad sam bio dete, morao sam da pokupim igračke razbacane po sobi. Sad sam roditelj i evo skupljam igračke po sobi. Reklo bi se da sam se negde pip. Srđan je apsolutni car, to svi znamo. U svakom slučaju, dragi moji, verujem da ste uživali. Svakako pripremamo se uvek za nešto bolje, nešto zanimljivije. Tako će, u tom duhu naravno i nastavljamo. Vaše da ostanete uz VTV, pratite nas naravno i u repriznom terminu 22.45, a kao naravno i na našem YouTube kanalu. Uživajte ostatku dana.